Ono što je bitno za nas, to je da smo prošli. To je, mislim, utisak svega ovoga, sve ovo ostalo, zašto i zato. Imali smo sigurno malo problema, znali smo i u celoj priči, u celoj najavi utakmice da ćemo negde imati malo problem iz razloga što smo i hteli tu utakmicu u Beogradu da odigramo i opet da kažem da je taj jedan gol bio jako bitan, možda i presudni gol u 90. minutu Pavkova u Beogradu. Znali smo, znate kako, nismo videli Helsinki, zapravo onaj pravi Helsinki u Beogradu. Iz kog razloga, zašto, to već nije ni bitno. Uglavnom, ja sam i posle te utakmice rekao da nas očekuje jako teška utakmica u Helsinkiju ovde, iz razloga što je, neću da uzimam i uopšte nije nikakav izgovor, adaptacija, podloga jedno drugo, ali sigurno videli ste danas da igrači Helsinkija na ovoj podlozi stvarno igraju impozantno dobro. Kako god, da li smo mi bili loši ili smo bili dobri ili kako god hoćete, ali jednostavno mi smo to videli i jednostavno jako su dobro adaptirani, jako dobro barataju, imaju fenomenalne pasove, imaju taj jedan sistem, onaj skandinavski mehanizam koji smo pokušali da uradimo. Tražili smo taj jedan gol i mislim da smo imali par nekih situacija u početku da ubijemo utakmicu, što bi se reklo da damo, ali opet ono što je za mene stvarno impozantno, to je da taj skandinavski mentalitet zapadnjački, da oni ne odustaju. Videli ste na kraju utakmice kako god da je, mi nismo, ajde kažemo, zadovoljili smo se negde tom rezultatom koji nam je značio prolazak, dok su oni, bez obzira na sve, znajući i na kraju postigli taj drugi gol. To je ono što jednostavno ja ne mogu da shvatim i jednostavno kako god, ali negde gde smo mogli da mi damo taj drugi gol, mi smo ga na kraju primili i to je to. Otprilike, ništa čestito bi sigurno mojim igračima, nije im bilo lako sigurno danas. Opet sa druge strane, čestito bi i ekipi Helsinkija na dobroj i izvanrednoj igri. Mi polako se okrećemo daljim utakmicama da se spremamo za nove izazove. Hvala. Pa dobro, složit ću se sa vama. Pa ne mogu kažem, pazite šta znači reč razočaran. Mogli smo sigurno da igramo bolje i trebalo bi da igramo bolje u svakom slučaju, ali vam opet sa druge strane primamo tako bez veze, gol smo primili, radimo neke stvari koje nam se stalno ponavljaju kod istih igrača, jednostavno radimo na tome, pokušavamo. Ono što je dobro u celoj ovoj priči, iskreno da budem, malo mi je zabrinjavalo kako će taj tandem u sredini terena, Kanjasom, pogotovo što bi on prvi put igrao na sintetičkoj podlozi, kako će sve to da izgleda, dolazi iz povrede prvih 90 minuta i tako dalje, ali sa te strane negde mogu da budem zadovoljan što se tiče pojedinih igrača, kako su odigrali. U svakom slučaju, kažem da smo trebali bolje, trebali smo sigurno, ali ništa što da se radi, idemo dalje. Pa meni nikad nije lako da vam kažem nešto. Kako god, ja imam jako veliko poverenje u moje igrače. Ovde imate situaciju da, kažem, imamo pojedine igrače koji jednostavno jako je drugačija koordinacija, nije nikakvo opravdanje, glupo bi bilo da je zbog toga, ali imate stvarno jednu fantastičnu ekipu, sve Helsinkija koja igra fantastično na ovoj podlozi. Znači, apsolutno, ja iskreno da budem, uopšte nisam imao nikakvu dilemu, ja sam fasciniran jednostavno kako oni jednostavno barataju sa loptom na ovakvom terenu. Znači, ono jednom ukoči, jednom ne ukoči. Normalno, kod nas je to kako njima, tako nama. Ajde, ja ću isto to da se složim, ali na kraju krajeva bitno je da smo mi prošli dalje i to je ono što smo došli da tražimo ovde u Helsinkiju, ništa više. Znate šta, nema laših protivnika, mislim šta znači to, nahvalio sam. Ja sam rekao samo da jedna ekipa koja je super igra i apsolutno je adaptirana na ovo. Nemojte da zaboravite da je Helsinki prvu utakmicu igrao sa Parskim ostrima i Toršavinom, igrao je na sintetičkoj podlozi obe utakmice, tako da jednostavno igraćemo protiv jednog takođe fenomenalnog protivnika. Pazite, Kopenhagen je jedna ekipa koja je fenomenalna i u svakom slučaju probao sam koliko god smo mogli da uradimo i mislim da smo se dosta toga
i pokušavali, sad ne znam u kolikoj meri, uopšte nismo razmišljali dalje, ali znate kako je kod nas to. Ja sam već to jednom rekao, svaki put je treba da dođete, mi već unapred znamo koji će rezultati da budu, znamo kad će da bude teško, kad neće i sad ja ne mogu da ulazim u glavu, a iskreno vam kažem, niti razmišljam, niti me to interesuje. Igraćemo protiv jako dobrog protivnika, skandinavskog, koji ima ponovo svoj sistem, svoj način igre, sa fenomenalnim trenerom Solbakenom koji godinama radi. Sada pričamo o ekipi Kopenhagena, nije ni mesto, imaćemo vremena da pričamo i ne bih želeo uopšte da umanjim ovde Helsinki. Još jednom bi stvarno čestitao mladom treneru i igračima Helsinkija i poželeo bih se najbolje u prvenstvu. I samo kad pogledate, i oni su jedna ekipa sa tradicijom, sa istorijom, preko 20 titula. Znamo da je finski fudbal i da se nalazi uopšte na reprezentativnom nivou, na kraju krajeva i mi smo jurili njihovog i najboljeg špica reprezentacija Pukija, ako se sećate, znači opet imaju jako veliki kvalitet. Tako da imat ćemo vremena da se pripremimo, sad je najbitnije da se odmorimo i da se dobro izanalizira ovo utakmicu i normalno da polako da se spremamo za utakmicu u Kopenhagenu, protiv Kopenhagena.